Atmosfera radna odlična, mogu to slobodno da kažem. Veliko pitanje prisutan. Ono što uvek kažem igračima i što uvek mora da bude prioritet i taj trening i iz ove situacije u kojoj se mi nalazimo, jedino se izlazi dobrim radom, kvalitetnim u toku cijele nedelje, da bi se to manifestovalo nedeljom na samoj utakmici. Imamo jednog protivnika koji je svakako za pun respekt, jednog protivnika koji ima ozbiljan kvalitet za ovaj nivo takmičenja. Nisu krenuli onako kako su oni planirali, napravili su smenu u stručnom štabu, posle toga, odnosno u zadnjem periodu su vezali tri utakmice sa pozitivnim ishodom, uzeli su 9 bodova. I jedna ekipa koja sigurno kod naših igrača mora da napravi jedan dodatan motiv i jednu možda i vrstu pritiska. A mi smo kroz ovih 7 kola, bar onako kako ja to vidim, pokazali da bolje funkcionišemo kad je tako nego u nekim situacijama kad smo imali neki utisak da ćemo možda lakše izaći s protivnicima na kraj. Kažem, opet Lasina, ekipa za svaki respekt, dosta iskusnih igrača, dosta kvalitetnih igrača. Počeli pozvati do Blagojevića, do Vace Stojkovića, koji je godinama prvi strelac ove lige, igrač koji je u 2 navrata igrao za Radnički i da ne nabrajam sve te momke tamo, ali kažem opet, mi radimo dobro, mi radimo kvalitetno, to mogu slobodno naglasiti i nadam se pozitivno ishodu. Sigurno da imamo kvalitet, ne možemo ga meriti sad, ali kažem, stvarno ekipa Vlasine kvalitetna i iskusna, ali mi imamo kvalitet, naravno, da sa svakom ekipom u ovom rangu igramo barem ravnopravno, igramo na domaćem terenu. Sigurno sam, ono što sam i naglasio pred prošlu utakmicu, imamo neku obavezu, pred svega moralnu, da pred domaćim publikom sad ovde se iskupimo za neke rezultate koji poslednje vreme nisu bili onaki kakvi smo mi pre svega očekivali, naravno i oni koji prate Radnički. Siguran sam da motiva igračima neće faliti, kvalitet imaju. Svaka utakmica specifična, puno se stvari dešava, toga smo bili svedoci zadnje dve utakmice, koliko nekih nepredviđenih događaja, koliko nekih, mogu da kažem, i nesrećnih situacija ili individualnih grešaka dovodi do toga da utakmica ode u nekom totalno drugom smeru, ali pripremamo se za ovo najbolje što možemo i očekujem pre svega od igrača da pogotovo ovih starijim da svojim iskustvom pomognu ovim mlađima da se vratimo na pravi put, a pravi put su jedino pobjede.